Naravno, idemo što je sve za ovo. Ono gore, možda. Može i tu. Može, može. Može tu. Nećeš to mi zoveti? Ajde, gde vam je Nina? Ajde. Ajde. Svi smo gore, ajde. Tu je Milo, otišao Milo da se čeka da prevete iz ovoga. Riki pa nije. Milice! Dođi. Jo, evo još jedna devojčica. Evo. Dođi. Dođi, dođi, dođi. Evo. Prebaci decu i da provodite...